U školi Radoje Domanović u Nišu svečano, 110 prvaka na crvenom tepihu uplovilo je u nove školske avanture. Šta ćeš ti da radiš kad dođeš u školu? Pa, sa prvo da se družim s drugarima i da radim nešto posebno. Verovatno. A ti se sviđa što si pošla u školu? Da. Šta ćeš ti ovako biti najzanimljivije, šta misliš? Pa... Da čitaš, da učiš, čitaš, pišeš. Da čitam. Na svečanom prijemu prvaka i poznati đaci ove škole, među njima niški glumac Miroljub Rikinedović. Ja u školu još pamtim kao maršal Tito. Znači, to je bilo pre mnogo, mnogo godina i naravno ne mora da ja ponavljam ono što su već generacije i generacije govorila, to je od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Niške škole će bar za sada raditi po zelenom svetlu na korona semaforu. Što znači da nam je ovo generacija po režimu rada kao pre korone najregularnije, čas će trajati 45 minuta i na našu sreću i sreću naših đaka svi će biti u istoj učionici. Znači, deca iz jednog odeljenja će pohađati nastavu u jednoj učionici.